ne postoji. Znači, ne mogu, svataš, ljudi su odvratni, ljigavi. Znaš što mene najviše boli, što sve znam. To me najviše boli. Jebe mi se za pare, uporno mi priča čovjek da sam pušač. Znači, mrzim nepravdu. Onaj me bosanac napada konstantno. Jebote, ne mogu više. Znači, ako piše u ugovoru da nema nacionalizma, pustite me. Ne mogu, Marko, svataš, ne mogu. Pa niću nemam ništa, jebote. Ja piškim dva puta. Pa sve. Pa stigle su vlažne maramice. Nemam vlažne. Pa ne mogu ja da se svađam s ljudima koji jebe do 50 dinara. Stajat će u WC-u, bre, šta? Nemoj da opusti se, lagano. Zajedno jedemo, jebote. Žena nije normalna. Slobo, lagano, sve vidiš, to je to. Lepo si rekao, ali nek jedu, nek svi jedu. Ne mora da jede niko. Niko, sve se ovome vidi. To je ono što smo rekli, kod drveta idemo posle. Sve se vidi, ništa ne jedemo. Gladujemo. Nećemo gladovati. Vrati i pali. Sve ima sam vratio ovo, što ostane, smiri se. Nećemo mi da uzmemo. Stani, daj svima. Ostalo još tri ture, stani. Ljudima redovno daj svi. Neka bre. Miljane, dođi, brate, da ne bude ti nisam dao tvoje koliko treba. Uzmi pare, dođi ovdje. Jesi dao Milanu 3000? Miljanu, svima sam vratio, svi koji su došli na ovdje, vratio sam. I svima ću da vratim, ovo ću ostavim u štek, da kupimo ljudima. Nema šteka, ne treba nam. Ne treba nam dinara. Ne, i to i ostavi na stolu pa nek uzme ko hoće. Koliko si rekao? Bolje mi je da ćutim, znači. Marko, ne želim da budemo ovdje, kapiraš? Nije lako, mora budeš jasno. Svataš, ja mogu sve, ja mogu i da ne jedem sve, ali ne mogu da podnesem da mi neko sere konstantno nešto što nije. Vidi, ovaj debil, znači debil, jebote, debil jede. Ja nisam jela 24 sata, debil je dao 200 dinara i on jede. Svataš, niko je ne dira, ima grbu, boli me kurac, svataš. Ne interesuje me. Pa imam ja neka jaja tu na prozoru. Ova jede danas nije me zovnuo da... Da stoje zajedničko, nemojte uzimati po 5-10 jaja. Jana uzela 5 ovdje. Ako smo ti dale 5 i 8, znači 3 i 8. Ma tragedi, treba još. Evo sad. Šta me boli, kurac. Za vas i za Maramića. Evo, 1000. Evo se pijeka! Ajde, Vitorija! Vitorija, šta radiš to? Vitorija, šta ti je? Ne jebe. Pa